I pozdrav svima ljudi, Kovalski Provd. Danas ćemo da snimamo Minecraft 17. epizodu. Znači, u prošloj epizodi smo mi došli do Grimizne šume. Znači, evo ovdje smo, ali eno je tamo Grimizna šuma, ali da bi tamo išli, moramo da napravimo nešto zlatno. Pa napravit ćemo mi ono što ne, što da, evo, zlatne čizme, to ćemo. Evo, sad smo stavili zlatne čizme, ja mislim da se neće nas juriti piglini. Makar pigli neće da nas jure, ali hoglini hoće. Zašto? Zato što je na lako. A hoglini uvek napadaju ovako je na lako. Ok, mi napravimo još neki, još jedan mač. Još jedan mač da napravimo. Ako nam ovaj pukne. Imamo novi mač. Jer ovaj blizu će da ode ovaj metalni. Pa dobro. I da istražimo, ajde malo da iskopamo ovog gold ingota. Gold nuggeta, to jeste. Zato ćete nam trebati i ovi gold nuggeti da napravimo gold, a od golda možda se tradimo sa piglinima. Pošto mi nemamo toliko, opa, napada me pig. Marš, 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 marš. Već vidiš, napao me piglin. I ovo je mala piglina. Gdje si mala piglino? Vidiš kako me napao piglin. Znači, napao me je piglin. A to što sam kopao zlato, eto, to je veliki problem. Znači, kad vi kopate ovdje zlato, te zlatne blokove, napaši vas piglin ili odrasli piglin. Ok, mi napravimo, da smo nas se... Napravimo mi od ovih gold nuggeta. Evo ovako, zlato, imamo više zlato. Dobro. Znači nisam znao, znači napao me piglin s mačem na početku epizode. Što je čudno. I potrošio mi bukvalno srce. I da vidimo što ima u ovom bio. Znači evo, učako su lepova drveća i to. I da ćemo naći na hogline, moramo da ih lovimo. Wow. I napokon smo u Crimson Forest. Ali ovdje nema hoglina. Mora se istraži malo detaljnije da se istraži ovaj. Vidiš, ovdje nema ni prostora da se prođe vamo, ali dobro. Ubili smo jednog piglina zato što smo kopali gold. A golda nismo trebali da kopamo pred piglinom, ali dobro. Sada mi ga ne može da prođemo, vamo pa moramo da zaobiđemo. I blizu smo te Grimizne šume koja ima veliko prostranstvo. Samo da najdemo gdje su nam hoglini. Gdje su ovdje hoglini? Pojavit će se i oni. Tada iskopamo još gold nuggete, ne znam koliko, ovdje imamo još jedan komadić. A plašim se opet da nađemo piglina, da nas ne rokne. Jedno su hogline, jedno su hoglini. Imamo da lovimo hogline, ali prvo moramo da dođemo do njih, malo što su udaljeni. Ok, prođe ti pigmene tu, idemo mi da lovimo hogline. Znači evo napokon Grimizna šuma i idemo da istražujemo ovaj biom. I da budemo u ovom biomu non stop. Osim ako nas ne ubiju hogline, eto, ako nas oni ubiju, najebali smo. Ali šta ćete? Tada da bi trebalo da se spona neki hoglini, imamo puno hrane, to je problem. Ali uzet ću osnovnu hranu za regeneraciju. Makar da se možemo regeneristi, da se popnemo gore. Opa, jedva smo došli. Evo ga Enderman. Dobro, znači da nađemo malo gdje stržimo Grimiznu šumu. Super, i evo, tu je lava, vidite koliko ima ovakvih teških stvari. Ne može da propadnete i to, ali mi ćemo to da zaobiđemo polako. I vamo je, još jedan biom. Evo ga hoglin, evo ga hoglin. Dođi hoglar, dođi hoglar. Treba će me, više ako nabada. Ako nabada ovaj hoglin. Više. I eto, ubio sam hoglina. Super. A vamo je Warped Forest, znači izopačena šuma. Vamo je samo Grimizna. Okay. Znači sad imamo... Ali sad nemamo peš puno hrane, uzet ćemo od hoglina što smo dobili. Ali još nekog hoglina? Mm.
kako je odobrala grimizna šuma, brate. I to je gast, će nas napadne, ali dobro. Neće još. Nismo blizu njega. I nas nije ni video. Evo ga, gađa nas. Dođi vamo. Ugađa nas gasa, dole ne možemo da siđemo. To što je baš velika visina. A možemo, sad ćemo da pokušamo da siđemo. Ali dole više nije grimizna šuma. Au, kako mi sad dole da siđemo, brate. Pogledaj kako je to visina. Pa dobro, tamo je izopačena. Šuma vamo je grimizna, okej. Okay. Idemo vamo. Polako da siđemo. A da ne izazivamo hogline. Znači ćemo hranu osnovnu za regeneraciju. Koja će nam trebati ako nas napadnu opet hoglini. Nego samo nas napadnu, evo ga opet gast. Dođi, dođi. Dođi, dođi gast. Pogledaj kako je ovdje velika, čudna. Koliko je ovaj gast ogroman. A bele boje providan. Pogledajte kolika kocka. Kolika kocketina bele boje. To je gast. Okej. Okay. I fada da, kako da siđemo dole. Mi smo ovdje, brate, malo zeznuli situaciju. Jer možemo, ali dobro, ovako ćemo da siđemo. E, ovako, sišli smo. Samo kako je ovo grimizna šuma, nije onako kao ravna skroz, nego imamo vidiš neke planine i to. To je ovo bio ovaj Nether Wastes, dobro. Opet nas napada gast. A, ajde se vratim u grimiznu šumu. Lovimo još hoglina jer nemamo ovdje puno hrane. Problem je u tome što ovdje nemamo puno hrane. A i malo ima hoglina. Malo ima hoglina. Dobro, sad ćemo ovdje. Mislim, ajmo dole da idemo. Evo ovdje ćemo da nastavimo. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav!